Nemoj, pusti nas napolje! Pusti nas napolje, dve devojke su unutra! Halo? Brzo! Molim vas brzo neko da dođe, lome nam stakla. Lokacije do lokacije posmatra. Pa kako mislite da vas ne snimam kad nam pretite ovde? Pa evo, stale smo i sad idemo. Pa ne budite ni u jednom trenutku. Ni u jednom trenutku, sve vrijeme ste tu. Pa se niko ništa nije obratio, ne vidim ja... Pa kako da vam se obratim, vrištala sam policija. Ko vi? Vikala sam policija, dođe i lupala nam je u vrata. Molili smo vas da dođete. Ja smo molili, mi sedimo tamo kod da sve vidim, ja se dešao ovdje. Vidite, da nisi... Ako viču možete da čujete da devojke... Kako da viče da Nema veze, recite im da se pomere. Evo sad uradite to, recite im da se pomere, da može auto da se pomere. Ajde, pogledajte god, šta se stavlja ovdje? Kako je dizajn, šta se? Pa okej. Vidim da brate radi. Pazi, ej! Pazi! Znači, ovo je namjerno. A ne vide budala. Ne. Hoću da ih identifikujem. Hoću vidim ko su ovdje lice. Znači, ja sam Raško Nedeljkov iz Crte. Molim vas da ustavite identifikujete ovdje Nena Nedišić.